Šta oni imaju, iskreno, ono, kakve su ono. ono duge cijevi? Dobro došli na stream, ljudi, ba nemojte, nemojte jebatanje ovdje praviti. Gdje mi je najlupčić? Ne, ja ga otišao. Ej, žito. Evo že ljudi, vajše se pozdravlja, gotove, prođe, prođe. Ima li, evo Fuksa, čekaj. Hello! Sam se zbog tebe propio, propio. Kako je ljudino? Pa, idem da se napijem zbog ove pjesme. Ne, seri. Skoro sam ženu šakom sastavio. Pa pjesma kaže, ja sam se zbog tebe propio. Nego ženo, dođi vamo, tam da te rekao sastavim. De mi reci, gdje se nalaziš, jes na poslu? Ko ja, mojok, nalazim se u svojoj sobi u... Ne, nema ništa ljepše od svoje sobe. De mi reci, hoćemo igrat mi kakvi igrica, malo. Ajmo Tetris. Ajde, brate, čekaj, sam da ugasim ovaj live, pokrenem drugi. Ajde. Ajde, upadaj da igramo. A, tu si već, evo. Evo, tu sam ja, tu sam. Dobro. Dujo. Ja samo pijem i tugujem. Ne, ovo su ubitačne pjesme, znači... Što, nema pištolj na nogu, jebem! Da vidimo kakva je situacija s mapom. Dosta je DJ-inga. Mapa je znači ubitačna. Svi su nosi... Medijalo! Medijalo! Glevo! What the fuck? What the fuck? Gole, brate, Jesse, kućo, kućo! Ali sa tvrdo č. Sa tvrdo č, 40 eura, kole, donirao, idem u pičku, ma. E, gdje ćemo, hoćemo tu, jel možeš glajdat? Do, do, potkoci mi ti naučimo ovu cijelu mapu preglajdat. E, dobro je. Juki Lučić, 5 CF, nemoj više nebat, ostaću bez platine, seri. Kole, brate, fala ti. Ma nemam ti šta objašnjavat, brate dragi, ti si lud, čovjek i gotovo. Nemam što. Kole je jedna osoba, nešto posebno. Kole je Coca-Cola, jebik. A šta da ti kažeš? Kole, buraz, ajde upadaj ako si tu, ba da si igrava kakve igrice. Adnan kaže, ulazi Delta da igraš s njima. Delta, ako si tu, ako gledaš stream, upadaj, brate. Znači, ja ti, Kole, Fuks. Baš mi treba Delta. Pa, to je to, squad. Jo, ja sam Deltu poželio u pičku maternu. Ja volim njegov glasić, ona. A, ja bi ga mogao slušat 24/7. Jel da? Ma godišnji stari, ej jeben ti Kole. Pa Kole, brate, koji ti? Pa dađe, pa ne, ne, ne. Da. Nemanja. Gdje? Naš, tu, a, ja, ne, neću ga ubiti. Nemanja, dobro je. A jebi ga, čekaj, ga ne mogu ja dignut, ne mogu. A dobro, on je svejedno donio luta. Ne mara, hoćemo te ubiti, brate. Mislim, svejedno ćeš umrijeti. Oprosti Nemanja, brate, šta jebi da ti ga, radimo, jebi ga. Šta da ti radimo, eto, valjda pratiš stream, izvini, brate. UMP ima, dobar UMP, dobar, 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 dobar. Uzmi sebi. To, to, ovo napolje, meci, ovo ovde, full UMP. A jebi ga, sad mi je žao. Jebi. I meni je žao, mogli smo se timat ko ljudi. Pa baš. Sorry Nemanja brate, ako gledaš ovo, izvini, molim te. Al se ovo gamera čuje jezan u kući. Pa brate, džamija 50 metara iznad moje kuće, a mikrofon rode 300 maraka. Znači... Begi rode, znači pa leti. Pa bolje ovaj ovdje mikrofon fata nego onaj na koji on uči. Gdje? Ma nema da loot. Da daj mi sok. Na drugom mjestu. I kafu. Tu samo nešto tražiš. I nešto da grickam. Ma grickaj! Joj, dobro. Ne radite. Grickaj i ti, brate dragi. Ako ćemo se već častit. Ništa ja nisam rekao. Grickaj. Ništa
Da, nismo dobro. Šut, sad trebam iskočit. Tišina, neš dobiti kafe, ni ništa. Tu si najbolji. Neš ni ti na frizuru, nek ću uzeti kantu i u pola i razređivač ja te ofarbat. Metlom ću te ofarbat. Pa bila sam na frizuri. E, seriju, drmex. Zapamti kad si bila. Zapamti kad si bila, evo kaj ti čovjek. Šta se našao iz 12K? Šta se našao? Kome je mobitel pored zvučnika? Nekom je mobitel, da, ali ne znam, i ja čujem. Nije kod mene. Pa meni jebote život! Sve lipe je. Glavno da pitao ti kome je mobitel. Prvi pitao, znači kome je mobitel. Prvo se pita. Ti kriv, znaš, zato. Ne, boš ti bi kriv nikako, sve su drugi kriv. Pa drugi je pitan. Znači, pobićeš sve, ali ti nisi kriv. Znači, ne to vese. Što vam to nešto poznato od nekle? Da. Nešto mi baš to... Ko deja vu da imam? Da. Ide kick. Reći ćemo samo da. NX Irma to uradila, svaka ti čast. Drop, znači pokupen već. Irma i Janko su jedni od najefektivnijih moderatora što sam vidio do sad. Da. Naš problem ti je sa Irmom, što sa Irmom nemaš rasprave. Mm-hmm. Znači Irma, evo te neće slušati. Znači ja sam, na primjer, ja sam, rećemo naš moderator, rešte sad ćeš s tobom krenuti raspravljati, zato što ja ti ne dam da si u pravu. Ali Irma nije tako, Irma ono, odjebi lagano, znaš, ono kao, puš kurat, nećeš. Takvi meni čao. Trebaju, nema rasprave nikakve. Imaš set pravila koja se slijede i uopšte nema, znači, nikakvog kompromisa. Alo, set. Daj. Znači, ono si uvijek razmišljam, ajde, znaš, da probam razgovaraš čovjek. Ma ne, ja razgovaram. Hvala i drugi put. Pa gdje je taj drop? Pa, eno ga, auto iza kuća. Ide vam. A, šta sam rekao auto? Ide vam. Ekstra. I motor je ovo. I motor. U, nemoj puca, trojice. U, ovaj trojku ima, ovi su pokupili. U, brale, ljudi imaju po četiri dropa po glavi, znači. Nije, trojice tu. Evo, gori izlazi. U, brale, kakve oni. Čekaj, samo da hoće stat. Šta oni imaju, ono, kakve su duge cijevi? Glava, otišla je trojka. Trojka, pala. Dva put hitan gili. Treći put hitan knockan gili. Zafao, Fuchs, izađi, Fuchs. Nije ovaj ti tu. Riješi ga, ovaj mene raša, 100%. Vidim ga, tu je, da. Tu ispod crpeta. Ali imamo gore još likove. O, brate, kako me dočeko! A ne, izrašao ja to nije ovo. Ne može kad ja moram snajper koristiti, ne. Ubijem li ti sve ti jebe mi karove, ljudi, nađu M24, ja skar našu. Fuksa. Te sunce. Pa jebi ga, šta da napravim? Dobro je. Hej, kaj je ženo, ko ti imao? Šćeli mi tako doći na kahvu, pa eto, ako ti nema niko da mi dojdemo, dekož, ima li ti ko? No može prijet sam polako, nemoj lupat, vratim. Hajde sad ću vas Safet u svom rijed, da odnese sikir u šupu, prestaje cijepana drva, pa ću spremit se i eto nos. Važi, sam kad dođeš prvom dva puta, molim te. Hać, nemoj se sikirat. Važi. Hoćemo kafe sa tri šećer sa dva. Hej, ti moja šarofeta. To si ti oni, znaš, one komšije, kaj, hoćemo po još jednu kao, ono je... Hej, Rogbe, suranio, kako je? Kaj neće? Kaj preko brda, gdje su mi ovce? To ti ja staro zebam, ja ona, znaš, dolaži u donjem pećinama, znaš, u Novom Travniku, tamo gdje koza pod ručnom pasa. Ja rekao, kakvi je rekao za kavu najavljivali, veli uđe. Ej, pola sata kasnije, reci, evo me u pet na kavu, važi. Znaš, tako se dogovaraš do pet.
A kad dođeš negdje u gradu, onda kaže, nemoj, nemoj, nisam još očistila cijeli stan, znaš. Nemamo keksa šta da vidim. Šta radiš, evo, sterim haljine. A trao me iz djetinjstva, fička ti materna, sam ti rekla da je to za goste. Pa dobro, nisam znao jer piše za goste, jebote, goste. To je meni isto trauma ostala, sad šta god je za goste, ja sebi nakupujem svega, sakrim se u sobu i pojedim. Ne kupujem duplo. Šta god je bilo za goste, ja sam ostao željan. Ja sam jednom pojel, sučuku sam pojel na jednu. Ja sam sebi uzmem. Kad dođeš u goste, da, kad dođeš u goste, koji ćeš su? Žuti! Žuti! Ali nisi imao pravo biti, znači što si nešto napravio krivo, onda te stara pogleda sa a ne, onako, znaš, kaže, mene, tihim glasom. Mene je žena jednom zatekla u špajzu, jedem suđuku i plačem. Jo! Poželio suđuku! Znao da je za goste. Šta to radiš, Avre, u kuhinji? Mrš, tamo jebem ti naravno da jedim. Pusti me na miru. Nikad mi nisi dali uzeti suđuke. Znao da je se gosti, kaj, znao. Više se suđuke bojim. Kad izgušta kad odu gošti. Reci, reci. Više se bojim suđuke, ovoga, suđuke, ja, suđuke. Nego međeda. Boga. Sad iz inata pojedem sve kad gosti odu. E pa sad nek kad je bilo za goste, sad ću ja dovršiti, hvala lijepa dođenja. Mi kad podmjeru kupujemo, ja uvijek protresem se malo kad prolazim pored onih suhovina. Nešto nije mi dobro. Upati te nešto. Upati me. U tugu se zavijem. Evo još da kupimo suđuku, jem late suđuka. Može se zajebavati. E, to su bili dani, Boga mi.